pričat ćemo neke stvari ekskluzivne i neke stvari ovako što nikad nisam imao ni hrabrosti ni mislio da treba da kažem. Razlika između neovlašćenog i ovlašćenog je ranije bila veća, sad je sve manje i manje. Više mi je gatanje, lupa mi nešto kod prednjeg i desnog, točka, Mirko, šta je? Era 2000-ih je bila posljednja era kvalitetnih automobila. Ja mislim da ovaj naš region balkanski će biti još dugo zarobljen u dizel agregatima. Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Autopriče na kanalu polovnih automobila i na audio platformama. U ovoj epizodi je čovjek koji je istovremeno i plesač i karatista i vrlo talentovan čovjek i čovjek koji se razume u mehaniku i moj komšija. Pre svega dobar drugar i čini mi se ne samo multitalentovan čovjek, nego čovjek koji nekako gleda i šta će da ostavi sljedećim generacijama i misli na druge. A njegovo ime ste već vjerojatno mogli da pogodite iz ove najave. On se zove Mirko Rašić. Mirko, dobrodošao. Bolje vas našao. Jel mi persiraš ili imam skakavca na glavi? ne, jednostavno iz poštovanja. Nas kao grupu, dobro. Iz poštovanja, rekao si mi pre početka emisije da budem ne onakav kakav sam kad smo nas dvojica u studiju na nekom snimanju, nego da budem drugačiji. Nisam to rekao, ali jeste bio izazov kako... Moram sad da pogledam neke podcaste u kojima si gostovao da bi znao šta da te ne pitam. I malo je teško, dosta si široko teme pokrio. Kako ti se dopada ova najava? Te sam inače sa naglaskom, plesač, karatista, te pač. Bi možda bilo malo neozbiljno. Pa, jako teško primam bilo kakve komplimente i bilo šta i koliko god to ne izgledalo nekima tako, baš mi dođe teško, ali jednostavno... Šta znam, sve to je dovelo do današnjeg neovlašćenog servisera, jer tražio sam se svuda, mehanika je bila osnov, tako da hvala vam puno na najavi. Ok, nastavi sa tim vi. Dobro, prestaću, istog momenta. Baš će biti čudno. Ti si, kažem, u tim nekim podcastima i razložio i kako izgleda taj razvojni put. I upravo mi zbog toga nije ideja da te to pitam. Valjda mi je nekako i čudno zato što znam iz priče i druženja sa tobom kako je to sve izgledalo i ako si već to negdje rekao, nema potrebe da to potenciramo. Zapravo sam hteo da ti postavim prvo pitanje. Gde je granica, odnosno da se malo odmaknemo od tog ličnog, a malo više da idemo ka korisnicima. Gde je zapravo granica između ovlašćenog servisera i neovlašćenog servisera? Ne govorim samo o garantnom roku i ne govorim samo o moram da održam ovde auto jer ne znam, on mi je... Da bi radio kako treba, nego kada čovjek zapravo, kada vozač treba da se obrati neovlašćenom serviseru, kada je to logična granica i koje su glavne razlike, mada si i to potencirao na mnogo drugih mesta? Pa, pre svega Miloše, da pređemo odmah na ti. Granica je ranije bila dosta veća. Sada i ne toliko baš imamo velik problem, ne samo mi u Srbiji, već generalno sa nedostatkom radne snage, nedostatkom majstora. Nekada si na svakom ćošku imao majstora koji je bio i za veš mašine, bojlere, parketara, čoveka koji radi keramiku, čoveka koji zida, čoveka koji radi, popravlja golfa, keca, sve živo. Sada je to sve teže i teže i teže i uopšte šta god mi radili, koliko god se trudili, Instagram, društvene mreže pokazuju neki život koji je ljudima onako, ne znam, zaboravili su da postoje bilo kakve zanatske stvari. Razlika između neovlašćenog i ovlašćenog je ranije bila veća, sad je sve manje i manje. Zašto? Zato što dosta ljudi iz ovlašćenih servisa radi privatno ili izlazi iz tih ovlašćenih servisa, otvara svoje radnje. Jednom su mi opomenuli kolege, rekli su nemoj to neovlašćeni, mnogo lepše zvuči nezavisni serviser. Eko, ne znam, iskreno meni je ovo tamanica jer glavna razlika je bio taj pristup prema klijentu, u smislu prema mušteriji. Što dalje implicira da u ovlašćenom servisu zaista ostavite automobil, ukoliko postoji neka galerija gde možete gledati automobil kako se popravlja ili radi servis, to možete učiniti u skafu ili bilo šta, a ili pak kod nekih ovlašćenih servisera možete samo predati na pultu automobil i ostaviti ključeve i sačekati da vas pozovu kada je automobil završen. Kod neovlašćenog se ta priča drastično menja i naravno jedva sam čekao da dođem kod tebe u podcast zato što nisam sve stvari rekao svuda, već pričat ćemo neke stvari ekskluzivne i neke stvari ovako što nikad nisam imao ni hrabrosti ni mislio da treba da kažem. Neovlašćeni je neposredan. Neovlašćeni je brat, on će te saslušati
tvoje finansijske probleme, probleme sa ženom, probleme sa decom, neovlašćeni će, pazi sad, da popravlja auto i tvoje žene i tvoje švalerke i da ćuti o tome. I ta njegova diskrecija će biti, eto, neki bakšiš simboličan. Neovlašćeni će da ti kaže da li je bolje da idemo na zapad ili na istok, kome da se konačno priklonimo ili je bolje da sedimo na dve stolici. Neovlašćeni će da ti pohvali auto kad ga kupiš, ali će da ga kune kad bude imao prvu popravku i servis na njemu. Neovlašćeni će možda nekada se dogovori sa nekim prodavcem automobila da baš tebi, vernom klijentu, prodaju taj idealan automobil za tebe i da uzme neku čast za to, što je naravno normalno. Neovlašćeni je u nekim slučajima kod mene omnipotentno biće, sve može. Znači, ako treba da popravi tvoj auto i usput ode, pokupi, ne znam, tebe na poslu, dovezete kući, uradit će i to, nije problem. Ali glavna stvar jeste ta što je taj odnos neposredan. I ti kod njega sediš, ne piješ kafu, možeš da skuvaš neki 3-1, možeš da skuvaš neku, možeš sam da izmenjaš neku kafu, možeš, rakija je uglavnom tu prisutna, pivo u letnjim uslovima, rakija zimi zbog grejanja i antifriza. Daće ti savete, pričat će ti o popravci, nećeš morati da ideš na YouTube. Šta je još? Jedna mala ekskluziva, kad pričam o toj raki, ja prošao kad sam bio kod tebe u studiju, malo sam drugačije izašao. To je prosto zbog tog neposrednog odnosa. Pa interesantna ima jedna priča za mene i za Pelinkovac. Dobro. Devet. Inače, samo da stavim disclaimer da za sve koji nas slušaju, pa i gledaju, sad se pojavila iznad zvezdica. Ting! Ne za osobe mlađe od 18 godina, odgovorno konzumirajte, jer je. Volan i alkohol ne idu zajedno, izvini. Da, ekskluziva druga koju sam spremio, ovo će biti baš zanimljivo. Jesu moje neka dešavanja iz servisa, mislio sam čak da pišem priče iz servisa, da pišem sve stvari koje su se izdešavale pre YouTube-a i za vreme YouTube-a dok sam držao servis. Ušao sam u neki zon oko mene su uglavnom bili Ćaletovi drugari. Bivša vojna lica, vole da popiju, naravno i ti sa njima, jer ne mora se, ali valja se. I bila je ona tradicija, znaš, kao ujutro kad ustaneš, opiraš zube, kašičicu meda, pa jednu rakiju meda da skupi sve bakterije, rakija da to... Bobije. Međutim, ja sam med i rakiju uklopio u Pelinkovac. Dobro, stavio si... Mislim, zašto bi koristio dva proizvoda? Dva medikamenta kad može jedan. Dobro. I došao mi je drugar u 9 ujutro da mu uredim prednje i zadnje kočnice. Naravno, još jedan disclaimer, nemojte ovo nikada raditi, ovo je ekskluziva za mog prijatelja i za polovne automobile. Jedna od mračnih tajni neovlašćenog, ali nemojte ovo nikada raditi i uopšte ne treba da... Znači, segment priče iz kanala. Da, ali priče iz kanala, tako. Kanala. I iz najdubljeg kanala. Ništa, pitan ga, hoćeš kafu neku, on kaže, hoću, može, skuvam mu neki 3-1, radio sam na Bežanjskoj kosi i sebi sipam. Pa mislim da je to dva put dupli Pelinkovac u jednoj čaši, takozvani bazen. Jer je ličilo na kafu, jel? Takozvani bazen i dok mu radim kočnice, pijuckam taj Pelinkovac, dok sam završio kočnice, ja sam popio to nonšalantno, ništa. I on me gleda i kaže, i čekaj, sad ja treba sednem u ovaj auto, na kome si ti radio kočnice, a piješ 4 dupla Pelinkovca dok to radiš. Preko, burazer. Apsolutno. Naravno, malo sam ušećerio ovu celu priču, ali generalno odnos je baš takav. Ti to nemaš kod ovlašćenog, niti bilo šta, niti je to s jedne strane profesionalnost. Ja posle kad sam otvorio svoj servis, zabranio sam alkohol i tako to, pa sam sam sebi bio smešan zbog tih stvari. Ali jednostavno ti odrastaš uz generacije majstora koji većinski su im priče, radili smo u zastavi, tu se olešimo, idemo dalje. Znači onda nije kao ja sam divan neovlašćeni serviser bez mrlje neke, znaš, kao uzor. Bilo je tu svakakvi stvari, ali neovlašćeni jeste put, nije uopšte kao zanimanje. To je kompletan put psihoterapeutske jedne radionice u kojoj je uključen alkohol i sve ostalo. Neovlašćeni je put, istina i život. Da, ali znaš šta je najlepše od svega? Što koju god neku tu ekskluzivu ili neku priču koju nikad nisam ispričao, koja ima nešto zašto bi se publika uhvatila kao, brate, kako to, mislim, zašto to? Svi ti automobili su ispravni.
To je ono što je na kraju i najvažnije. Nijedan incident, dakle, nijedan prolupan motor, ni bilo je pogrešnih defektaža, bilo je grešaka koje sam radio. Čak sam u jednom klipu na prethodnom kanalu pričao o greškama koje sam pravio i kao klinac i kasnije. Desila mi se skoro neka greška sa obrtanjem dihtunga glave. Znaš, neke ono i smešne i nedopustive greške po pitanju motora samog. Što se tiče bezbednosti upravljačkog sistema i kočijenog sistema, tu nema zezanja i nema šale. Kasnije ćemo u jednom prolupanom motoru. Prosto pojavlja se kao tema od pre neki dan. Pa ćemo da pričamo o tome. A kad pričaš o tom neposrednom odnosu, evo ja, ti znaš da vozim automobil koji je star možda sada 3 godine, možda ne toliko, trenutno, i iako sam dosta nekih polovnjaka imao, ja sam sad skoro bio na servisu i mislim da sam te čak to i pitao nešto u prolazu. Posle koliko bi trebalo ulje da promeni boju? Ja recimo nisam siguran, zato što je to nov automobil, zato što su ti servisi bili uključeni u cenu, zapravo su bili kao paket, jer nisam siguran da li je sve promenjeno kao što je promenjeno. Inače, čak i da kažeš, pa dobro, dajte mi, pokažite mi moj filter i moje filtere, on može pokaže naravno bilo koji, jer to je veliki promet automobila. I zašto to kažem? Zato što sam provjerio ulje prvi put kad sam stigao na morsku obalu, odnosno kada sam trebao da krenem nazad za Beograd. I onako sam vidio kao, bože, ovo je baš crno, ja nisam prešao, eto, 600, 700, 800 možda kilometara total. Da li već treba da bude takve boje? Ok, moj automobil je dizel, nije nov, ali nema ni nešto previše kilometara, dakle, moglo je da pocrni. Ti prosto ne možeš da budeš siguran. Ok, to su servise koje sam ja platio, to je sve u garantnom roku i sve to ima zašto ja to radim. Ali upravo ta razlika između korporacije, da tako kažem, s jedne strane i ovog neposrednog odnosa je možda i glavna razlika, kao što si i pocrtao. Da. Šta hoću da kažem, imali su ljudi negativne iskustva i na jednoj i na drugoj strani, pa čak i kod najvećih proizvođača. Verovatno si se svačega naslušao u sadašnjoj karijeri, ne tražim da pokažemo prstom u bilo koga, nego prosto neke stvari tadašnji pa i neki današnji motori mogu da izdrže. Ja sam sa neovlašćenim serviserom prvi put se susreo sa nekim vidom nameštanja, u smislu da kolege, da li sujeti, da li iz ljubomore ili nečega, pokušaju da nameste neki auto koji sam ja radio da nešto nije dobro urađeno, ali snašao sam se jer sam imao dobru ekipu i imali smo prijavljen servis, izdavali smo fiskalne račune i imali smo radne naloge koje bismo štampali i na njima pisali šta je zamenjeno, stare delove čuvali. Plus i tako, kamera koju si postavio. Plus kamere da koje, nagleda. Čim sam otvorio servis, postavio sam kamere iz prosto tog razloga, nije mi urađeno to i to, ogreban mi auto, vožen mi auto negde, nema mi toliko goriva, fali mi gorivo. Znači, video snimak editovan, kompletno od momenta kad je auto ušao i izašao iz servisa. Šta je rađeno, koji delovi su montirani i kamere nisu postavljene u ćoškovima, već su postavljene na visini od nekih metara i po, tako da direktno pucaju kadar ka automobilima koji se rade. Međutim, potrudit ću se da što pre kažem, da što brže ispričam moj odgovor za ulje i za te stvari. Moj otac me naučio da šta god da se radi, i zaista ponosan sam što imam takvog oca i što me naučio osnovne stvari. Prvo, poverenje je glavna stvar, znači nikada, možemo mi da pričamo o meni da sam obrnuo dihtum glave, da sam uradio ovo, da ovo, da ono. Što se tiče stvari, kao što su, da li si zamenio delove koje ti je klijent rekao ili da li si mu uradio sve ono što si rekao, ako si ti nabavljao delove, to je bilo bez ikakve diskusije, što se tiče mene lično. I što kažu, sve polazi iz kuće, dakle, ako tvoj otac nije to radio, nije te tako ni naučio da to radiš, jer to je prosto prevara. Apsolutno, te stvari, sve drugo je moglo i to je ono što pričam malo pre, moglo je da tu bude i zajebancije i ovoga i onoga i svačega i gluposti i ušao sam crnim prstima, uhvatio za nebo od automobila, pa sam plaćao dubinsko pranje, svega i svačega. Ili bela laže, druže, ovo je komplikovano, nisam stigao završima, u stvari si radio nešto drugo, pa nek bude sutra gotovo. Tako je, okay. Ne, jednostavno, kada se opečeš par puta u životu, ja sam pokušao da skrenem s tih puta par puta, dobio sam onako lepe opomene
i život me lepo usmerio nazad na put na kojem treba da idem. Ja sam učio neka osnovna pravila. Kad sedneš u automobil, prvo moraš da budeš čist, ne diraš sedište, ne diraš radio, ne otvaraš kasetu, ne gledaš šta ima u gepeku. Znači, to šta ima u vratima, šta je u onom naslovu za ruku, ne diraš ništa. Sedneš, uvezeš automobil, uradiš šta treba. Ako treba probna vožnja, u prisustvu vlasnika, u redu. Ako ne, proveriš sam, ako ti je vlasnik tako rekao. I to su stvari koje su dosta, kad radiš kao neovlašćeni serviser, šta se desilo, jesi lupio nekog u saobraćaju, tuđi je auto, znači obično zaista... Obično će kada je tuđi auto, to su zapravo... Apsolutno. Čovjek mora da ima takvu disciplinu i te uzuse ako hoće to da radi na taj način, da to bude na nivou. Ali što se tiče ulja i toga, da li možete znati, pogotovo kod dizel agregata, nakon što uradiš mali servis, pusti motor da radi... 5 minuta ulje će biti sigurno crno. Zato što sigurno. Je dizel i zato što je tako je, tako je, tako je, tako je, tako je upravo to. Tako da to ne trebate zbunjati, ali pričat ću još brže. Neovlašćeni serviser je doveo do neke popularnosti u kojoj su ljudi tražili da ja raskrinkavam servisere po Srbiji, Hrvatskoj, Bosni i tome slično. To je ono što nikad nikom nisam. Neću te prekinuti, vrlo si lepo stvar krenuo da ispričaš, inače sam to negde planirao da te pitam, ali sam teo sam da kažem da nekad ljudi pomišljaju da ono što mi radimo na kanalu polovnih automobila treba da bude taj CSI, ja sam to rekao u par videa. Čekaj sad da vidimo kakav je ovo auto. Ne, mi predstavljamo model, a sad kakav je taj konkretni primjerak, to čak nije ni prodajni predlog, nego pričamo o opštenom modelu. Nije mi ni ideja da pravimo od toga da li izgleda kao prodajni predlog, jer će neko da kupi sutra taj auto i kaže, pa rekli su ti si rekao da je dobar. Kako sad ovo? Ja nisam mehaničar. Ja se zaista u to vrlo površno razumem. Ovo što se ponekad i vidi. Ne. U stvarnicima, šalim se, ali hoću kažem, znaš, ljudi pretpostavljaju razne stvari. Dakle, ako neko pretpostavljao ili želeo, ajde ti sad idi od servisa do servisa, to prvo ne bi bilo ni zdravo, ne bi bilo možda ni viteški, a ne bi bilo ni u krajnjem korisno do kraja. Ja sam se ogradio od svih tih stvari, nažalost, ljudi su to očekivali od mene, međutim, ni juče, ni danas, ni sutra neću raditi bilo kakvu stvar na koju ću, zvali su me da budem svedok na nekim suđenjima, znam da sve živo sam odbio. Bilo je situacije u kojima su ljudi kompletno prevareni u smislu da automobil koji je prodat kao novi je kroviran već prethodno, da su zamijenjeni motori, da najčešće havarije, onda ti neki servisi da je promenjena usisna grana, a ja se izletim pred čovekom, kažem, ovaj auto ima plin, on kaže, kako znaš, reku, pa ostali su ti, bušena ti je usisna grana za plin, kaže on, ne, nije, ja sam bio u ovlašćenom servisu, 80.000 dinara sam dao da mi promene tu usisnu granu. I onda se ja ujedem za jezik i kažem, dobro, pa šta, pa gde, sad on insistira, kako si ti to video ako je promenjena, gde, ti mu kažeš, evo, ovo ovde, ideš sa mnom kao svedok, idem. Ne idem nigde, izvini, evo ti ključevi, ništa. I znači dešavalo se u dva smera, u smislu ljudi su pokušavali mene da namesti iz ovog ili onog načina. Bio je interesantan primjer iz Jagodine za, mi obožavamo 2.0 TDI pumpa dizna, to je. Čovjek je bio na zameni, menjali smo set za reparaciju dizni u smislu gumice, podloška i pečurka na injektoru. I piše rani nalog šta je uređeno sve i piše u ranom nalogu napomena, dizne imaju korekciju ubrizganja, toliko i toliko nisu i dalje dobre. Čovjek zove iz Jagodine, kaže, koga si ti burazeru mislio da namestiš? Napisao si mi da si mi remontovo dizne, to je bre 500 evra, ti uzo ovo. Ja kažem, koja je registarska oznaka kola? On kaže, BG, taj, uđem i štampam, pogledam rani nalog. I rekao, vi ste taj, odatle, pošto se učitava saobraćajna, od vozila, znaš, sve. Ako imamo snimak šta smo radili na kolima, pa ako vam da. Nikad više nije zvao. kao ni to, ali treba se ograditi, znaš, i zbog svih stvari koje se dešavaju u današnje vreme, možeš da budeš i gore i dole u roku od sat i po vremena. Svakakvih slučajeva ima. Pre nego što sam ja počeo sa YouTube kanalom, ima jedan, i dalje postoji taj YouTube snimak u jednom ovlašćenom servisu u kojem je radnik uzeo jednu automobil, vozio ga, skupljio između ostalog i stopere, razgovarao sa motoristom i tako dalje. Tako je. Mislim da dobro znamo i koji servis i koji auto i sve ostalo. Ali i te stvari koje su mi stizale na Instagram, dnevni promet Instagrama neovlašćenih servisera je od 100 do 500 ljudi poruka u smislu koji su u većini slučajeva defektaže, lupa mi nešto, čuje mi nešto, čak sam razmišljao iskreno.
Da, u humanitarne, ne, slušaj, u humanitarne svrhe da stavi magičnu kuglu, nešto slično Milan Tarot, kogod uplati SMS, nekako moram, samo da smislim kako ću ja znati da ljudi koji postavljaju pitanje... Uz pomoć nekog koda, može to se napraviti. Nešto, da, pričat ćemo poslije. Dakle, platio si savjet, da. Odnosno šta mi je, i onda da kreneš da gataš, a da to ide u humanitarne svrhe, odlično. Tako je, tako je. I mogli bismo baš poslije pričati. Možemo da pazi, može bude i druga frakcija u tom smislu, dakle da postoji druže šta misliš o, mada to je ti pokrivaš. Šta ne, više misliš mi je gatanje. Znaš, više mi je gatanje, lupa mi nešto kod prednjeg i desnog točka, Mirko, šta je? Evo predloga, auto evo, daštanje, ovako, da se zove. Sednemo i daštamo. I onda ja kažem, da, bukvalno, ja sećam se da li je to bilo pre nedelju dana ili dve na live-u. Kako kažem, sećam se kada je bilo pre godinu dana, ali vreme prolazi mnogo brzo. Mirko lupa mi nešto kod zadnjeg, prednjeg desnog točke, ja rekao, pa šta misliš, šta može da bude? Rekao, pa nemam pojma, aksilni leže, šolje, amortizera, šolja, opruga, odbojna guma, amortizer, rukavac, ležaj, glavčina, čeljust, pločice, nosači pločica, kugla, spona, nosač balon spone, gumi, da, mali silen, veliki silen, kugla, stabilizator, balan štangle, gumica, balan štangle, nešto od toga svakako jeste. Znaš, i onda mu nabrojim ceo asortiman, znaš, sve što postoji tu. I kao donja viljuška, gornja viljuška, pa da. Kao, pa šta od toga? Pa ne znam, druži, idi redom. Idi random. Idi random. Ja sam sinoć imao mini defektažu, ako smijem da se usudim ovaj, za stolom, da je bilo kao, na 80 mi trese. Posle 80 mi ne trese, pre 80 mi ne trese. Ja kažem, ok, vrlo verovatno da apsolutno nema neke veze sa motorom, ima neke veze sa točkovima, da li je ležaj, da li je neki balon na gumi, da li ti je kriv disk, ali tada dođe do impedance na 80 na sat, on nešto uradi. I prokine. I kad prokine, onda ga više nema. Kao što je Dacia Logan Caravan prethodne generacije, na 110 ne čuješ sebe kako misliš. Na 112 već je sve okej. Okay. Da, znači to on pogodi frekvenciju i posle toga prođe, to poklopi frekvenciju, zapravo, znaš, interval taj... Uđe u takozvani da, definitivno. Znaš šta, generalno to trešenje volana je ljudima, znaš, meni je uvek bilo smešno i voleo bih da imam kameru nekad kada ljudi objašnjavaju svoje kvarove. Krenu, I ovo, i kao nešto kao nešto mjauče. Kaže, mjauče nešto, vrete, reko, provjeri da nemaš mačku. Pa nešto, kaže, kao da, najčešće, metal. Čuo sam izrazito metalni zvuk. Metal od metala, ali da. Tup. To mora da podsjeća prosto na majstorsku radionicu i na Stevu Žigona. Nešto miriše. Nešto miriše, imao sam i to, nešto miriše, nešto se pali, mislio sam da je smešno, mislio sam da me zezna čovjek, ali bilo je toga svakako. Generalno, mi smo nacija koja voli da jednostavno, znaš, kao kad ti majstor dođe kuće i menja bojler ili tako, ti voliš tu da vidiš šta se tu dešava, šta tu neko pitanje, znaš, na levo, desno. Prvo da vidiš da te ne radi, što se kaže, a drugo, da to kao nešto, kao pitaš se ti, odnosno imaš utisak da imaš kontrolu nad... Tako je. Na tim procesu, ja sam pre nedelju, dve, tri dana bio kod kolege u servisu i slušam kolegu kako 45 minuta objašnjava čoveku do najsitnijih detalja generalno motora. I posle 45 minuta se uključim i rekao, a imate kod mene YouTube klip, nekoliko njih gde možete pogledati sve ovo, ne platiti ništa jer verujem da će ovaj gospodin sada uzme 50 evra za ovaj školski čas savjetovanje, edukacije o mehanici. To nepoverenje koje je nastalo, a nastalo je veliko nepoverenje od strane majstora koji su sami svoju reputaciju doveli do ovoga što jeste. To si ti i rekao, izvini što te prekidam, u jednom od podcasta, zapravo tvoja motivacija za pokretanje kanala je bila demistifikacija. Da. I na tome ti mnogo hvala. I mnoge ljude, mlade si motivisao i postoji čak ovaj, čuo sam, jeli, neke devetke na fakultetima su se dešavale posle gledanja tvojih klipova, ali upravo ta demistifikacija je možda i najvažnija, zato što evo, naš zajednički klip na kanalu polovnih automobila, mislim sad ima preko 600-700 hiljada pregleda, šta možete sami da pogledate na automobilu. Vrlo volim da verujem da je, naravno, gledan zbog toga što si ti u njemu prisutan, jer smo uzeli kvalifikovanog čovjeka, odnosno napravili smo da saradnju u tom i ne samo u tom videu, da popričamo o tim stvarima, zato što ljude to zapravo interesuje. Ljudi bi voleli da mogu i da umeju sami, imaš i one koji naravno apsolutno ih ništa ne interesuje, ali bi volili da znaju kako se to nešto odvija i da koliko toliko budu učesnici tog procesa. Jeste, naravno, s tim što to nepoverenje je više uticalo na to da oni budu tu i da slušaju nešto što čak neki od njih ne zanima ih. Ne, samo želi da čuje neke informacije da bi on video da li ga
majstor radi, laže ili ne. I baš je, znaš, meni je bilo jako teško da šta god da radim, ljudi ulaze, toliko su mljučavo kao da sam pokrao auto, ceo, da ne znam šta. Pritom, nekako se to uvek dešalo kod nekih ili ekstremno skupih ili ekstremno jeftinih automobila. Vlasnici su isti prema jednoj i drugoj grupi automobila. Ti sa krajeva, što kažu. Da, bukvalno. Znaš, to je mnogo glupo, znaš, kad uđe i onako sa... Evo da vidim šta ćeš ti sad mene da pokušaš da prevariš, to je loš prosto start. Ali dosta ljudi je dolazilo s takvim startom i ne bih ih krivio jer majstori su doveli do toga stvarima koje su radili jer su mislili da se nikad neće saznati, da niko neće pričati, a mi smo ljudi koji vole da pričaju svemu što se dešava u životu i nijednu stvar ne zadržavamo za sebe, pogotovo loše vesti se šire i ti neki tračevi dešavanja. Koga je ko uradio, ko je kako koga namestio, pa se tu i šećer i još priča dodatno, pa onda od ne znam toga da je majstor skinuo katalizator, dođe do toga da je skinuo ovaj ceo motor. Mada... Bilo je slučajeva da izađu motori iz automobila za trke pa se vrate. Da. Ali to je sad druga stvar. Mada bio je slučaj kad posljednji put kad sam ja čuo jednu ozbiljnu stvar, bila je mom prijatelju koji živi u Čortanovcima. Znaš gde je? Znam, imao sam kuću tamo. Iz Čorte je oterao auto u Bešku. Dobro. Majstor mu je rekao, zovem te za nedelju dana, sad sam u guži, ostavi kola. I nikad nisam ni saznao ko je čovjek. Prošle su 4 nedelje, moj prijatelj kućni otišao da vidi gde mu je auto, našao auto na klocnama, bez motora, bez šofer šajbne, bez celog interijera, golu školjku. Odgovor majstora bio je, Burazir, izvini, nisam znao da je tvoj auto, pomešao sam sa likom koji je ostavio auto da ga čerupamo. U pitanju je auto koji nema nikakvu ni sentimentalnu vrednost, ni novčanu, Audi 80 ili Audi 100, znači auto koji generalno u to vreme pre nego što su skočile cene polovnih automobila je koštao 300 evra ili 400 evra bukvalno. Ali nije do para, nego je nije do para. I šta će mučeni čovjek, ništa slegao ramenima i otišao, ovaj mu dao tipa, ne znam i da li mu je dao pare. Ili mu je dao, ili nemoj držati za reč. Ja kad sam čuo priču, ja nisam mogao verio. Jer sam čuo raznorazne priče o tim vađenjima motora, ovoga, onoga, ali da neko sebe, dozvoli sebi da čoveku ceo auto raskupusa i kaže, izvini, burazeru. Da li su narkotici ili je karta, ne znamo, ali... Ne, nešto, svakako. I kako onda kad taj čovek ispriča svim drugim ljudima šta mu se desilo da ti čovek ne uđe u servis i kaže, a šta si radio? Da, gdje je auto bio? I da pre nego što plati, pravi inspekciju vizualno oko automobila, pa otvara, znaš, gleda kilometar sat, pa... Da, koliko goriva ostalo i tako dalje. Druže, ali ne sudim. Ne sudim zbog svega što se izdešavalo. Meni se recimo u ovom obličnom servisu da ja održam automobil, da sam ga i kupio, ovaj dešava da ne upišu da je bio servis. Međutim, ja to sam sebi pošaljem na mail i kao ja i sledeći put ću, to će biti uneto i, što kažu, opečaćeno. Ali eto, to je najsitniji, nije mi se, da kažem, ništa desilo, što ne znači, jer upravo smo krenuli iz toga da se tu verovatno iza vrata dešavalo ko zna šta. Jeste. Jer zapravo postoji, jel tako, cena automobila, kada pričamo o kupovini novog automobila, i tu se naravno negde računa i na delovi i na održavanje. Tako je. I više se, a ti si najpozvaniji o tome da pričaš, ne prave automobili tako da traju apsolutno 20 i 30 godina, kao što su neki kultni modeli, nego se prave prosto u potrošačkom društvu da se mnogo brže menjaju. Kao patike, nestao je obućar. Nestao je obućar kao profesija. Ima jedan u mom kraju, u našem kraju, da tako kažem. Hvala, ali generalno, znaš, pukle patike, bacaj, kupuj druge, to je to. Upravo to je isto i u autoindustriji. Znači, autoindustrija koristi, nisu sad materijali, ja često u klipovima pričam o aluminijumski blokovi, da je i taj aluminijum kvalitetan. Da je legura ta kvalitetna, da su materijali koji koriste ljudi kvalitetni, ne bi bilo problema. Međutim, nije ni ideja da traje toliko. Znaš koju priču fabrika napravi? Mislim, generalno, ne znam da li sam to negde pričao, ali takav marketing, da skidam kapu. Vidite, ova sedišta su od recikliranog smeća iz okeana. I ti kao burazir. Mnogo mi je drago što sam ga uzao. Environment. Tako je.
A zapravo on Burazir je našao smećaru jednu od koje vuče, brate, materijal za sedišta, jer Volkswagen proizvodi milion vozila godišnje i ako pravi štof, izađe mu sedište na milion vozila toliko, ako pravi od recikliranog materijala, izađe ga toliko, on je dobar Buraziru toliko. Sve je Excel. Ista stvar je za branike, ista stvar je za, na primjer, prilikom udesa sad. Rukavac je stvar koja drži amortizer, povezuje ga sa diskom, sa sponom, sa kuglom. I sad ti rukavci su ranije bili masivni, gust čelik, nevjerovatno jak. Sada kada se desi najsitniji kontakt u kojem... Možeš slovo da urodiš pored mikrofona. Kada se desi najobičniji udarac u točak, u smislu udesa, točak od točak, rukavci, stabla, amortizera, spone, sve se krivi. Sve na trapu se krivi od udaraca. Objašnjenje fabrike je ne koristimo mi jeftine materijale koji se krive. Mi smo to radili zbog bezbednosti. Jer je po kreš testovima pokazalo da kada su čvrsti materijali, ta spona može da prođe kroz šofer šajvnu, može da uleti ovamo, uleti onamo. Znači, mi koristimo mekane materijale isključivo zarad vaše bezbednosti. Pazi, ja mogu to da kupim kao priču kad pričamo o branicima, krilima, plastičnim, naročito na Francuzima i tako dalje, da to ima veze sa prenosom kinetičke energije i da drugačije se gužva automobila. Tako, nema veze legendana 123-ka ili 124-ka sa ovim današnjim Mercedesom po pitanju te pasivne bezbednosti koja nije sistem nikakav, nego samo govorimo o limu i načinu koji će onda se gužovi da transferiše, odnosno da transferuje tu kinetičku energiju, ali brate, spona. Ne, nije samo, znaš, ja ti pričam sad o stvarima koje kasnije kad sam istraživao, a zaista istraživao sam, ti ne možeš da veraš, oni sad prave kao u Indiji, u Pakistanu prave radilice od recikliranog nekog čelika u koji dodaju pojačivač i sva zona su isto environment. Kao, brati, recikliramo. Šta je problem? I stvarno ne možeš ništa da mu kažeš. Pogotovo u današnje vreme. Bukvalno, šta smeta ti što recikliramo? Sratili. Jesi zaista to rekao? Da. Smeta ti što koristimo reciklirane materijale i spašavamo planetu Zemlju, bi pravili tebi auto koliko si ti nezahvalan. A ti kao krajnji kupac ili naše tržište koje očekuje ko zna šta od tog polovnjaka. Tu mislim da je glavni problem, znaš, zato što ja sam to i rekao u testu Alfe, kad sam ispričao 11 liceo, pa je bilo dosta i hate komentara, prosto mi smo na kraju, na dnu smo tog lanca ishrane. Da. I zapravo se dešava naše navike i naše očekivanja i naši budžeti u velikoj većini. Mi smo imali u epizodi o zimskim gumama tvrdnju i podatak da 78% tržišta su zapravo budžet gume. Odnosno, daj ono što se zove zimskom gumom ili tako letnjom je gumom, a što ja mogu da platim i da ne trošim previše novca za to, ne mareći za druge stvari. Prevashodno je to glavni motiv. Dakle, ja ne mogu da kažem, ha, Bože, kako smo to tržište, pa zašto želite da vozite za 3000 evra neki automobil koji će vam trajati 20 godina? To je prosto tako. Tako. Ali više automobili nisu takvi. To je glavni zapravo problem. 2000-itih je bilo posljednja era kvalitetnih automobila. Što se tiče bilo čega. Motora, menjača, kočnica, interijera. Čak mislim do 2002. ili do 2007. zavisnosti kako koji proizvođač, to su zadnji vozovi bili za proizvodnju jako kvalitetnih automobila. Posle toga, posle 2010. kvarovi koji se dešavaju na automobilima, jednostavno ja više ne znam šta da kažem. Kod nekih novih automobila, kao šta je kvar, drže sve je kvar. Šta su mu Mirko česti kvarovi? Naprimjer, mogu sam ti kažem za stila 1.6, 16 ventila, da ako je motorni kompjuter stavljan tu fabrički gde stoji, od temperature motora, kompjuter brljavi jer nije otporan na temperaturu i da taj komp česti je kvar, da komp utiče na celu elektroniku, jel te, da moraš nekako komp da izmestiš, da se to reši ili bla, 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 neke stvari. Sad može da rekne bilo šta. Ali bukvalno možda rekne bilo šta. Šta je čest kvar kao na automobilu iz 2018. Ne znam, druže, naš karika, leteći, ležeći, radilica, bregasta, može se da je ventil, puko, neger, šta. Bukvalno sve jedna stvar može da rekne. I namerno imam ovaj kritički stav zato što sam i slagao neke od tih motora. Slagao.
Slagao. Rekao sam im da ih neću otvoriti, otvorio sam ih. Da. Slagao sam uglavnom, ih i slagao. Slagao. Da. Neki od tih motora sam slagao i bio sam iz fazona, druže, kao, ima neka ona bazična, možda je to primitivno, možda nije. Kada uzmeš predmet neki, uzmeš isti taj, težina, bravo. Težina predmeta. Da, težina predmeta. Kao, osjeti se skupje. Da. Težak je. Da. A bukvalno... Telefon, pištolj, šta god hoćeš. Da. Ali šta god hoćeš, jel? Uzmeš radilicu i... Ja neće ovo. Sve pitam, ja bih protirao vodu, odnosno ne bih protirao. Čim ja nju uzmem s jednom rukom, ovako, džabe, druže, znaš. Ranije radilice su, mislim, generalno automobili su se ranije i kvarili, i 90. i 2000. Ali opravka svakako... produžavala taj radni vek automobila, pa imamo slučajeve da su neki 1.9 TDI motori ili 1.9 JTD ili 2.0 dizel, 2.0 benzin, ovaj i onaj, prelazili stvarno po milion kilometara. Stvarno, bez naravno uz održavanje, crklo ovo, crklo ono, dobro, druže, jel on prešao milion kilometara? Jeste. Si ga bacio u smeće, nisi. Znaš. To kao kad sada možeš da nađeš ovaj V211 Mercedes u Nemačkoj, krem boje, naravno, bio je službeni, bio taksi, ima 780.000 km i ti si pozvano, ok, ovo je pravljeno tada da traje. Mislim, to je već ta neka granica kada počinje, ošljarenje. Ima interesantna stvar, izvini što te prekidam, kvadratura, presek žica. Dobro. Kvadratura, debljine, ajde kažemo žargonski. Žica instalacije su na automobilima do 2000 i neke bile daleko veće nego što je na automobilima sad. To su dosta tanje žice, jer fabrika koja proizvodi milion vozila godišnje na jednom kotoru žice, on naš uštedi ne znam koliko. Ranije nomenklatura žica bila, ako je lupam, crna minus, crvena plus, zelena je signal, plavo, bela je ovo. Sada električari imaju ozbiljnu muku, zato što žice koje dolaze u toj mass production fabrici, nema više tu šta je po kojoj boji. Znači, koji kotor je tu, ta žica se montira i to je to. I dosta je tanja. Bukvalno, bilo koju. Dosta su tanje žice, što naravno u eksploataciji vozila dovodi do njihovog pucanja. Današnji automobili, poput, na primjer, S-klase, imaju 70 do 80 motornih računara, tačnije mi kažemo modula. Znači, svi ti moduli su međusobno povezani žicama, signalima. Dešava se čovjeku, zalupi vrata, neće samo jedan podizač da se podigne malo zbog nečega. Istražiti te kvarove. To ne možda nađeš devu. Znači, takozvane koske. Koske. To je zaista, zaista teško za bilo koga, za električara, za mehaničara, za mehanotroničara kao novo zanimanje. O tome nisam ni uopšte pričao nigde. To je kao novo zanimanje, ne sad, nego za njih 10 godina. Mehanotroničar, ti poznaješ elektroniku, mehaniku, jer je sistem toliko u simbiozi da ne možeš da budeš klasičan mehaničar. Da, to više ne možeš se razvoji. Ne, nema poente uopšte ako ne znaš elektroniku, da upraviš diagnostičkim uređajima, da ne da brišeš greške. Evo, obrisao sam ti ovu grešku, to je to. Koji je razlog, uzrok, u čemu se radi. Svetliti check engine, to je lambda sonda. Znači, nisi se subscribe-ovao na... Da. To je lambda sonda, samo vozi, bre, ništa tu nije. Jednostavno, ta produkcija automobila kvarljive robe je uslovila majstore da nije ono, kao što je nekad moj ćale radio od 9 do 1, pa to oni stignu i da popiju rakicu, skuvaju kafu, nego je i u servisu svaki dan robija. I dosta ljudi govori, mehaničari su puni love, ovo, ono, nema problema, može bilo ko. Ja bih i voleo da ima duplo više mehaničara i da svi budemo puni love, ako je tako. Generalno, današnji automobili zahtevaju mnogo veći, bolji pristup od strane mehaničara nego što je to ranije bilo. Svećica, platina, razvona kapa, razvona ruka, malo ugao paljenja, palenja. Ide, i to da, je to. Palenje, ide auto, ide ta ide gas. Ide gas, da, naravno, ali ide tautologija. Ako nije ovo, onda je ovo. Tako. Ako je ovo, onda je ono. Dva odnosno, netačna daju jedan tačan. Tako je. Ajde pričamo malo o motivaciji. Dakle, ti si čovjek koji sada već dugo se bavi ozbiljnom videoprodukcijom.
I bimao si taj neki, mislim da nema potrebe, pričamo o problemu sa kanalom, prosto svi znaju i koji tebe prate i uverujem da imamo prilično velik presek slušalaca i gledalaca između naših kanala, ali prosto motivacija kad čuo sam te da kažeš, e sad ću mi da nasnimamo 60 epizoda unapred, pa ću da odem i na odmor i tako dalje. Dosta toga si uradio već, dosta toga imaš negde u planu, ali motivacija, kad treba ustati svaki dan i zavrtiti krug ponovo. Kako to izgleda? Budiš li se nekad i kao danas treba, danas sam planirao, a treba da snimim ono, a ne znam kada ću, a ne znam. Prosto tebe zapravo stvarno se demantuje. Ja sam otišao odmor tako što smo snimili par epizoda unapred, ali to prosto ne može tako. U jednom trenutku ih ispucaš. Mislim da da si možda jedan od retkih osoba koja me razume. I krstim se sa tvojom dinamikom. Ne, da, ali i, iskreno i ja sa tvojom. Nije kao ti meni popija, tebi Serdare Vojvoda i to, nego zvao si me pre mjesec dana da dođem. Meni je, na primjer, ja sam ustao danas mrtav kompletno, kao Jim Morrison sekund pred izdavanje posljednjeg albuma. Ali mi je ovo velika čast i zadovoljstvo. I kada je taj kanal prethodni pao, koji ima odličnu analitiku, sad smo stigli za godinu i par meseci, opet istu analitiku, 120-130 hiljada pratilaca. Kada je taj kanal pao, ti si bio jedan od prvih koji je došao, pružio punu podršku i to čovjek nikad ne može da zaboravi, jer postoje neke stvari koje su vrednije i od novca, i od posle, i od ambicije, od svega, to je da smo svi ljudi na kraju dana oblačimo skidamo svoje maske i svoje odela i postajemo to što jesmo. To su stvari koje se ne zaboravljaju. Bilo je teško izboriti se u tom momentu i naći ambiciju da opet nešto stvaraš iznova, kao da ti je faktički kuća spaljena i ti sad nemaš ono moment da kukaš i jadikuješ, nego si iz fazona. Ok, sutra snimamo 25 epizoda i vraćaj sve i zovi i trči. Izmorilo me to sve, izmorile su me sve stvari. Nekako 50% stvari koje mi se dešavaju u životu, ja sam zaslužan za to, ali mislim da drugih 50% mi život nabacuje i dokle će bre da me testira više. Ali ovo je najiskrenije, dokle bre više. Taman sam rekao idem na odmor, to je to, sutradan stiže poziv koji se ne odbija i ja kažem da, ok, može, idem odmor, ništa. Ja sam imao zakazane karte i isplaniran odmor pre mjesec dana. U pitanju je bio Rim, u kojem nikad nisam bio u životu. I voleo bih da odem iz cele Evrope, generalno iz celog sveta, obišao bih glavne gradove. Inače grad razglednica, evo savete za tebe od čovjeka koji je bio dva put. I kažu uvijek treba se vratiti, baci se u naučiću fontanu. Naoružaj se kad budeš konačno uspio da odeš, naoružaj se mekanim patikama. Mekanim, znači šetnje. Jer će biti 30.000 koraka dnevno, jer ti gde god se okreneš, to je razglednica. Ali šta je finta, karte su bile rezervisane, sve je isplanirano. Ja sam dan pred odlazak rekao, ja nema šanse, ja moram radim. I to je loša stvar. To nije osobina, ja se ne takmičim sa tobom. Ja se takmičim sam sa sobom i treba sam sebi, ja kažem, ok, let's take a break. Znaš, u redu je, druže, spusti ler gas, spalit ćeš se. I bio sam spaljen nekoliko puta. Ali sam skapirao sam prženica koja je duže stajala na tiganju i kao, dobro je, druže, spaljen si, ali kao, idemo. I ta stvar oko našeg posla, dozvoli mi da kažem, iako ja sebe smatram dosta u odnosu na tebe, ti si mi zapravo institucija. Wow. I u odnosu, taj, ako mi dozvoliš da kažem, naš posao u smislu prezentacija pred ljudima i snimanje, zahtjeva od nas da uvijek budemo, dobar dan, kako ste? Ja kući nemam šta da jedem, ali kao... To se ne vidi. Ali to se ne vidi. Nisam spavao 14 dana, ali kao... Ja vama delim svoju energiju, ja ulepšavam vama dan, ja ne smijem da budem lik koji će budi sezona jesti. Da, to bi bilo, kako bih rekao, to jeste jedna vrsta uloge. Da. Ono što je dobro jeste kada je čovjek u skladu sa onim što javno prezentuje, sa onim što on zaista jeste. Što mislim da kod tebe je zaista u visokom stepenu, kao i kod mene. I onda to nije to samo uloga. Ti jesi takav uglavnom lik. Ok, naravno, postoji jedna malo
Maska. Mala maskica za prosto da bi snimak bio takav kakav treba da bude. Nekada je ta maska zapravo masketina. Znaš, nekada se desi da ja... Ne, ona nekad mora da se navuče zato što ne razmišlja niko kada gleda test automobila, je li to bilo hladno, da li je možda duvo vetar, da li se ja nerviram u tom trenutku, jer kao gledaj, leti mi ovo malo kose. Što je ostalo. Kako izgleda scena snimanja na pumpi, da li sve to ide kako treba, da li će sve da se desi sa automobilom kako treba, da sad ne pravim neku kuknjavu ovde, ali mnogo stvari bukvalno utiče na to koje se ne vide kada ti kao gledalac to gledaš. Da, i se zove si, druže, ovaj lik to radi kao dobar dan, mogu bi, u krajem slučaju, vidi ga šta priča, mogu bi ja to da pričam, isto kao on, ništa ne znam, ja ću... Sećam se lajva, 4000 ljudi na lajvu, ja kao 4000 ljudi, zamišljam ispred sebe u kameri kao 4000 ljudi trenutno. I ja kao treba da kažem, da odgovorim na neko pitanje, da držim neku pažnju, a mi kao ljudi nemamo tu predstavu oko digitalnih mreža i retko ko priča o tome. Naprimjer, ti i ja imamo klip od 800.000 pregleda. Je li toliko sad ima? Ja sam čini tako nešto. 600. I znaš, faktički ti nisi tu masu ljudi video nikada. I kada ideš ulicom, dosta ljudi te prepoznaje, pita te pitanja ova, pitanja ona i sve to lepo. To je neka stvar zbog koje ti radiš, ali prođe i ta stvar isto kao i lova. I onda se vraćamo na tvoje pitanje, odakle, druže, ambicija. Ako prođe lova, ako prođe popularnost, ako prođe uticaj, neki influence, nešto, ja sam bitan, sve to prođe, ti i ja uveče, svako ode svoje kuće, legne na spava i razmišlja o tom danu i o sutrašnjem danu i nekada nam se desi, ja znam da ti se to dešava jer smo pričali 10 dana unapred, znam tačno gde ću kada budem u 12, u 3, u 4, u 5, u 8 uveče. I jednostavno sam sa sobom se boriš i ambiciju tražiš koliko je želiš. To je onih 50%. Ja ne mogu, nije meni života nametno, ja mogu svakom momentu kažem, druže, ne radim 16 klipova mesečno i u svim slobodnim danima, shorts, reels, objava, ne radim ništa od toga, burazeru, hoću mir. I ne znam zašto, da li smo mi navučeni na to, ja sam imao ranije intro navučen na mehaniku, da li smo navučeni na to, da li je to kao droga, koja kao daj još nešto, ili jednostavno mislim o tome, daj samo još ovo da uradim, pa će biti pauza. Možda je to najveća varka, možda tako i mi, na primjer, kada smo pristupali devojkama u životu, ma samo za ruku, ma samo poljubac u obraz, ma samo ovo, možda smo odatle povukli celu priču. Ali generalno smatram i savjetovao bih svim ljudima da zaista kao u periodu treninga, koliko treniraš, toliko treba da odmaraš. U suprotnom, taj trening je neproduktivan, spalit ćeš se. Tako da, koliko snimamo, koliko ovo smešno zvuči, zato što znam da ni ti ni ja nećemo ništa od toga uraditi, ali svakako vas savjetujemo, Miloš i ja, da koliko radiš, toliko odmaraš. Kad bi moglo da se primeni u praksi, jer pošto mnogo radimo, jel? Ali da. Kao u slučaju Kobe Bryanta ili u slučaju Dražena Petrovića i mnogih drugih uspešnih sportista, 90%, 10%. Ne može samo rodio se sa tim. Ima tu i vežbe. Znači, ja sad kad pogledam, pa i prve snimke na kanalu polovnih automobila, to je jedna stvar i jedan čovek. Sada je to već drugi čovek. Hoću da kažem, brusiš se, ulaziš u štos, nešto ti je lakše, nešto ti je teže, pronalaziš, da kažem, prečice. Šta bi ti sada savjetovao nešto mlađem Mirku? Mirku od pre par godina. Sa ovim iskustvom. Vidiš, ja sam davao ekskluzivne neke odgovore spremljene i odvojene i razmišljao sam o ovom podcastu samo za tebe, a takođe nikad nisam imao ova pitanja. Kao ne igraj na Engleze. Šalim se. Mislim, poziv nemoj ako je. Na mlađi Mirku, ne veruj svakom ko te tapši po ramenu i Da. I tu kraj. Da. Razmišljam da druga stvar bude smanji gaz, druže, ali onda to se malo kosi s nekim drugim stvarima u životu. Prođe nam život u nekim iščekivanjima, u čekaonicama. Čekam za kredit, čekam za kola, čekam za da otplatim stan, čekam da otplatim. Stalno je neko čekanje. Tako da samo bih mu rekao, burazeru, ne veruj svakom, eto. To je. Dobro, to je najvažniji savjet koji bi sebi dao. Dobro. E sad, ti si dotakao tu priču o radnoj snazi i o ljudima koji nam odlaze.
Ja sam imao prilike i da kažem iz prve ruke da vidim, pa čak i u ovaj u kod tebe u radnji, odnosno u radionici. Prosto ti, kako bih rekao, u mehanici ili imaš čovjeka koji to zna da radi, već. Ali taj čovjek koji to zna da radi, on ima najvjerojatnije svoj servis. Tako je. A sa druge strane, jako se teško mogu pronaći klinci koji su dovoljno motivisani da hoće da nauče, da nisu u fazonu, ma ja sve znam, da ostanu u tome, da se daju tome, ovaj, iako ti imaš pozitivne primere da si upravo ti motivisao neke mlade ljude. A opet sa druge strane, mi živimo u doba te instant gratifikacije društvenih mreža, kada treba ih motivisati, znaš, prosto ljudi, mladi ljudi danas, nekako ne vide taj put da on treba da ide tim stepenicama, nego ako mogu samo da skočim ovde. Jer tako da ih anketiraš sada, većina bi rekla da im je želja da budu poznati i bogati. Poznati i bogati, to je to. Da. Zakrano ovo da akcentujem, da sam bio nišu. Ali još kažem, znaš, prosto kako motivisati, ili zaista, da ćemo ih zaista tražiti kao dijamante, ovaj, toliko duboko. Šta pokazuje tvoja praksa i kakva su iskustva sa ovim klincima koje si motivisao? 6-7 momaka je prošlo kroz servis, možda i 8. Bilo i ljudi koji su dolazili u servis da sve znaju, a nisu znali ništa. Problem je postavka cele priče, sistem u kome živimo. On zaradi 100.000 dinara, ali vidi da si ti zaradio 300.000 dinara. Prva stvar koja me u glavi jeste, a što ja ne bih uzeo 300.000? Kad sam i pametniji i sposobniji od njega, mogu bi ja to da uradim. I tu se dešava break. Oni onda izlazi iz bilo kog servisa, ne samo mladi, stariji, ostvaruju svoju želju, otvaraju svoj neki servis, u početku nelegalan, pa siva zona, pa ovo, pa ono, pa legalan. E onda počinju da plaćaju doprinose, poreze, knjigovođu, ako su DOO, levo, desno, onda skapiraju zašto ovaj lik ima 300. Odnosno da tih 300 zamišljenih nije 300. Alavost nam je svima počeći od sebe za neke stvari, za slatkiše. Teško je sebe pobediti. Teško je sebe za teletinu ispod sača. Znači, druži, da nema onog crnog soka gaziranog, da nema njega da napravi pregradicu u stomaku. Znači, ne. Definitivno alavost počinjem od sebe i jeste daj mi sve, da Bog da mi preselo i zašto, i mišljenje da ja sam najpametniji, šta on tu meni ima šta da priča. Izgubio se autoritet kako u kući, tako i na poslu, jer mislim da je kuća i porodica osnov svega. Izgubio se autoritet, poštovanje, strpljenje, bilo šta od nekih, ne mogu da kažem, ni etičkih, nego normativa. Ne znam ni da li da kažem verskih, ne bi ograničavao to, bukvalno. Ne, prosto desila se jedna devalvacija društva, ne samo ako pričamo o našem društvu, nego generalno na svetskom nivou, globalno. Je to trend, samo postoje pojedinosti, da kažem, geografski. Devalvacija vrednosti i promocija pogrešnih i drugih stvari. To se ispoljava, izvini što te prekidam, to se ispoljava kompletno na poslu, ovom poslu, onom. Priče koje ja imam i servisa su iste sa prijateljima koji vode neke druge firme. Potpuno iste. Ja sam imao bukvalno razočarenja neka kao, pa čekaj bre druže, ako ovo uradimo, ako se dogovorimo, ako ovo, kako ovo, ma bre, ne bukvalno ljudi danas menjaju prijatelje, rodbinu, roditelje, kao patike. Malo ih bloknu, pa ih poslepe. Nema, ne postoji, neće meni niko ništa govoriti. Znaš, to taj neki nadmeni stav, neće meni niko ništa govoriti. Da skrenem pažnju, svaki savjet koji sam dobio od ovog čoveka sam poslušao i apsolutno je bio u pravu. Neki od prvih savjeta bili su, sine, samo malo, polako, ovo ovako, ovo ono, kad ti kažem, vidjet ćeš sve savjete, ali gledaj, ako je postavka moja da otvorim okice i da gledam i slušam i upijam i primenim, i to je dalo rezultat, tvoji savjeti, omladine, drugo omladine, šta bre, ovaj došao, brate, priča mi tu kako ću ja da radim svoj posao. Ili te sluša kao, a kada okrene leđa zapravo tako počne. I kaže, ma smara me nešto tu, davim. Čekaj, sine, ovaj čovjek prvo ima dobru nameru govoriti nešto za tebe. Međutim, to ne postoji. Meni se dešavalo u servisu isto, kažem, možda da ne udaraš tu, čekićem da proš, pusti me da radim, ono, ja radim, dobro, izvini. Izvini, ali proces tvog kaljenja, i to si rekao,
za svaki put, ovaj, kad si, za malo se raspračujem sad opet, zato što mislim da prideš malo veći značaj, hvala ti na lepim rečima, ali ovaj, to je jedna stvar i svaki put kad sam rekao u drugom podcastu, ovaj, treba sam da stavim 20 dinara sad, u teglicu i imali smo sad dosta para. Ali hoću da kažem, opisao si proces toga kako si ti bio, da kažem, delimično bačen u vatru, prvo si bio mali od bureka, pa mali od nekih stvari, pa onda, e, sine, ne znam, reši to sam. Znaš, neke stvari mi kao ljudi generalno moramo da udarimo glavom zidi kogo god da ti puta tata rekao. Kao i meni, je li tako? Ne govorim sad konkretno o tvom ocu, nego bilo čijem ocu ili majci ili društvu, uticaju društva. Ima tih stvari koje mi zapravo, ne, mi ne želimo da priznamo dok ne lupimo sobstvenom glavom o zid. I onda najbolje naučimo. Samo da cena ne bude previsoka. Dva automobila radim paralelno da bi se dokazao svom ocu i njegovim drugarima. Radim zamenu dva seta kvačila paralelno, udaram tamo, vamo, dve dizelice su montirane, ja sam kao u Formula 1 pit stop timu, bam, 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 završavam oba automobila. Ćaletovo pravilo da se proveri, ovaj, da se provere sve tečnosti pre nego što se predaje auto mušteri. I uvek smo imali neki rinfuz, zvali smo rinfuz antifriz ulje, razne gradacije ulja, antifriza i tečnosti za brisači i kočione tečnosti i servo tečnosti, sve. I ja sam završio oba automobila, prvi pregledam, dosipam tečno za brisače, antifriz, ba, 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 mackam, zalupim haubu, pošto imam kamere, video sam šta se desilo. Drugi, kontrolišem, tap, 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 otvaram hladnjak, jer nema ekspanzionu posudu automobil, već ima hladnjak koji na sebi ima čep, ima i posuda sa strane, otvaram hladnjak, zvoni telefon, ja se javljam, ako na telefon držim onaj čep, izlazim iz kadra, vraćam se, stavljam čep na akumulator, ostavljam hladnjak otvorenim, pričam i dalje na telefon, jer sam ja mnogo bitan, poslovan, išamaro sam ta dva automobila za jedan dan, zalupim haubu, čovjek nema na instrument tabli pokazivač za temperaturu, odlazi na Slaviju, kuva motor, diktum glave, glava, izduvna pukla na pet mesta. Tako, i kaljenje je bilo da sam se ja tresao od stresa, nekada plakao, nekada su me pogađale reči drugih. Moj otac me nikad nije hvalio, iskreno to je bio najteži put, retko kad, zaista, zaista retko kad, je rekao bravo Burazeru, svaka čast. Ni dan danas sa studijom od 300 kvadrata i više ljudi zaposlenih na YouTube-u nego što sam ikada imao u servisu, ni dan danas ne da se maturi. Znaš kako se ne da maturi? Znači, samo ako dođem i kažem, kakav je ovo haos ovdje? Kakav je ovo haos? Šta je ovo? Opet se pije. Ma, ovo je katastrofa. Znaš, tako da, bilo je kaljenje i bilo je jako, jako teško. Prvo, znam čovjeka, sad će da ispadne, neko će da shvati kao, aha, ti si u stvari nešto bio nevoljen. Ne, prvo mislim da ti je, ovaj, da ti je Ćale car, jer sam, kažem, imao prilike da ga upoznam. Vratno je krenuo, sad da ja krenem da pretpostavljam iz toga, lako ćeš ti sam sebe dići. Da. Ako neće ti daje, da ti daje ovaj, dodatni gas, nego da proba da te drži toj nekoj disciplini. Ti si čak i rekao u drugom podcastu, hop, 20 dinara, u ovaj drugom podcastu si rekao da te tek od nedavno je ovaj, pristalo da te zove kolega. Da, da, nedavno kolega i svaka čast majstora je bila najveća titula ikada. Rekao, Ćale, sad sam radio ono, ne znam, svaka čast majstora. Znači, ono što se kaže da te skinem s dnevnog reda. Bukvalno, to su rečenice. Ne znam kako, ali iskreno ti budem, ja sam prao delove 99. 2000. godine ko Ćaleta u servisu, ruke u benzinu. Sad da roditelju kažeš da će mu sin sa 10-12 godina držati ruke u benzinu i prati delovi i dolaziti ovaj prljav i crn, verovatno kao i moja keva, to je nevjerovatna stvar. Moja mama i dalje želi da budem ono kao čist, sređen, sve kompletno, a ne budem prljav kao mehaničar. I, ovaj, i večito je tu bila dilema jer sam ja želeo na mehaniku, to je najveća stvar. Što je mene isti taj otac odgovarao, ma pre, nisi za ovo. Ali ranije sam mislio da me odgovara, zapravo on me odgovarao da bi udovoljio Kevi, razumeš, što ona nije htjela, a zapravo možda je on video prvog dana kako kapiram stvari i bio se zona, ovoj mali je top.
ali je morao zbog Keve da prećuti, tako da ovo su takođe ekskluzivne stvari zbog kojih ću ja verovatno od mojih roditelja popiti ćuške ili jednostavno dobiti zaključana vrata nedeljom ako me ikada zovnu na ručak ili bilo šta. Dobro, ovo je bilo politički korektno sa njegove strane, dakle da on, ako je to tako, da zadovolji jednu stranu, a da sa druge strane stavi ruke penzije, stavi ruke penzije. Da, stavi ruke penzije. I citirat ću autora tog drugog podcasta, koji je rekao, ništa ne miriše kao benzin. Da, ništa ne miriše kao benzin i na struju se pegla, da. Na plin se kuva, na metan se greje, na naftu se ore, na benzin se vozi. Tako da čekam da izađe još neko gorivo da ga isprozivamo. A na hidrogen? Da, na hidrogen se čeka i stani. Leti na mesec. Ti si se dotakao na neki način downsizinga, koji sam ja stavio sebi ovde na listu da kao obavezno da te pitam. I pomenuli smo i trendove u autoindustriji. Sad te vraćam opet svoje lične priče na to gde mi idemo, odnosno na te poruke koje ti dobijaš dnevno u inbox, kao što ih dobijem i ja, iako nisam, jesam u sferi, ali nisam u zanatu, jel? Šta mislite o ovom 0.9 motoru u Fiatu, ja sam sad to kupio ili planiram da kupim i tako dalje. Dakle, mi zapravo pomenuli smo da ti automobili su se danas promenili, zapravo tržište se promenilo, svet se promenio. Ja ozbiljno razmišljam da možda moj sledeći automobil bude Dacia Jogger sa tim malim motorom i instalacijom na plin. Iz razloga ekologije, iz razloga što, dosta kilometara prelazi, možda mi to na ekonomičnije. Imam za kraj pitanje šta misliš da bi trebao da kupimo. Ovo je sad samo jedna od teza. Dakle, kad pričamo o tom downsizingu i tome koliko su se automobili promenili, šta bi zapravo bio savet današnjem kupcu automobila? Kada nema više, ne može da izabere, retki su sada dinosaurusi tih velikih motora, tih, ako bismo pretpostavili da pare nisu problem. promenio? Dobro, ajde, pare su problem. Dakle, neću da te bacam u nišu, to 0, sam sa sveži 0.9 Fiatov Twin Aero, 2 cilindra, smeće jedno malo. Dajem sebi pravo. 0.9, 0.8 TCE. Renault? Smeće jedno malo. 1.0 EcoBoost smeće jedno malo. 1.2 Volkswagen, 1.2 Peugeot, Renault. A šta ćemo mi da radimo, izvini, kad ne bude bilo više ničega, druži, osim toga i struje? Druže, znači, jednostavno, ja razumem potrebe čoveka koji kupi nov automobil kao takav. Kupi bilo koji, sve jedno je. Kupi bilo koji automobil, kupi EcoBoost, kupi TCE, kupi Twin Air, Twin Turbo Air, kako god. Imaju, znaš kako mi izgledaju ta imena tih motora, kao mali pas koji ono na megafon laje, kao, moje ime je, ja sam Twin Air, šta treba? Ćuti, tu imaš 800 kubika, bre, skloni se, dolazi V6 3.0, brati. Da te pojede sve zajedno sa... Ne mogu sad da ulazim. Da, a bukvalno, brate. Dolazi, brate, rednih 6 cilindra, skloni se tamo. Znaš, to 3 cilindra, sad imaš i Wagen 3 cilindra, i Ford 3 cilindra, i Peugeot 3 cilindra, i Fiat 2 cilindra. Sklonite se, bre, u stranu. Dolaze... To sve ima veze, izvini. Ima kada veze kupuješ nova auto, tako je, naravno. To je ono što smo pričali, i dva katalizatora, dva DPF filtera, DPF-a, jer F je oznaka za filter, kako su mi ljudi ispravili. Kaže, nemoj da kažeš DPF filter. A to bi znači da treba kažeš i za filter dizelskih čestica. Partikularnih. Partikula. PDF. PDF. A ima i razlike iz DPF-a u PDF-a, ali nebitno sad. Generalno, ako kupujete novi automobil, evo odgovora. Ako kupujete novi automobil, totalno mi je svejedno i reći vam, uzmite bilo koji automobil koji želite. Ako kupujete polovan automobil, itekako postoje razlike i nemojte očekivati ono što ste imali u eri automobila do 2005. do 2010. do 2015. Nemojte imati ista očekivanja. Kako povećavamo ovo do 2005. pa smanji očekivanja za do 2010. pa smanji očekivanja za do 2015. godine. Takođe, smanjite očekivanja za kvalitet rezervnih delova. Bilo, sjećaš se priče ranije da kao turski delovi, nemoj to da kupuješ. Izvini, ja sam se iznenadio kada sam jedne godine automobil, to je drugi novi automobil koji sam imao u životu. Danas vozim treći. Ne zaredom. Jel? Iznenadio sam se kada su me pozvali, ja odvezao auto u ovršeni servis i oni kažu, ovo su originalne delove.
I go, ne, dajte mi fake. Ali kao, ne razumeš šta me pitate. Pa ne, kao, pa fabrika je propisala da ove kilometraže, vi ste sad izašli iz garancije, vi sada možete i zamenske delove. Nije to bauk. Nije uopšte. Samo po sebi. Nije uopšte. Milion, jednu stvar sam inače nabavio ovaj kao zamenski deo za neke druge automobile, za neke prijatelje ili i tako dalje. U krajnjem slučaju danas imaš i AutoHub, jel? Pa ti tako uzmi pa bire i tako dalje. Ovaj, ali šta hoću da kažem, dakle, to više nisu, pomenuo si. Da, bilo je ranije kao, nemoj turski delovi, ja, burazeru, turski delovi. Sada, turski delovi, davaj. Ovaj, znači, generalno, većina proizvođača delova ima svoje fabrike u Kini. I svi to, ne znam iz kog razloga ljudi kriju. Od telefona do frižidera, do ne znam čega, daj bre, nemoj da krijemo, pričamo manufactured in Germany ili tako nešto. Ima fabrika koje jednostavno proizvode delove u Nemačkoj, ima fabrika koje proizvode svoje rezervne delove u Italiji, ima fabrika koje proizvode to isto u Francuskoj, ali one velike stvari su u Kini. Tako je, jer jeftinije. Jer je dosta jeftinije. Jer opet sve je u Excelu. I naravno pokrivamo se sa dobrom kontrolom kvaliteta, jasno, što je neosporno. I ja bih samo ljudima ono jednom za svagda rekao da delove koje im kažu nekada nisu originalni naći će apsolutno u ambalaži originalnih delova. To mi je bio slučaj najčešći gde ljudi kažu ne burazeru, ja sam otišao da uzmem originalne delove i donesi mi delove koje sam mu ja inače spremio. Kao dobro, ti proizvođači, ne mogu da imenujem proizvođače naravno, ali znaš, kao što si sam rekao, na AutoHubu pogledajte, ima za jedan kočioni disk ima 12 proizvođača. Pa biraj. Biraj, druže, šta ćeš i uvek biraj najbolji na sceni kvaliteta. Naravno. Ok. Dosta već dugo pričamo. Inače, ideja je da ovaj podcast auto priča ne bude previše dugačak, da može ovaj, i da Galeb nastavi da radi to što radi. Žalim se. Ali da, ovaj, da prosto budemo koncizni, da budemo ovaj, slušani i gledani. Tako da ću ja lagano da privodim naš razgovor kraju, ali da te pitam jednu ovaj, neškakljivu stvar, nego prosto pogled u budućnost. Kad pričamo o elektrifikaciji, gde ti vidiš i da li je budućnost tu u struji ili će zapravo biti u hidrogenskim vozilima, odnosno u hidrogenskoj ćeliji, ovaj, tvoj neki pristup, šta god ne treba sada da imamo ne znam kakvu analizu, i dva, šta će, moje djece su već velike, ali šta će tvoja ćera da vozi? Gde ti vidiš, kad ona bude stasala za vožnju, šta će to da bude? Hoće to biti leteći automobili? Hoće to biti sve ispod ovaj, pola litra ili... Ne znam šta, ili će, kako kažu Amerikanci, da bude grease monkey, da ono, krene ćalitovim stopama. Mislim, generalno razmišljao sam o tim stvarima, ali ne razvijaju se stvari kao što smo mi mislili ili kao što nam je filmska produkcija pripremala da se razviju. Kao 2000. godine peti element, avioni, automobili, sve šljašti, neonske reklame su svuda, urbani Tokio i tako to. Ja mislim da ovaj naš region balkanski će biti još dugo zarobljen u dizel agregatima. Mislim da ćemo pronaći sve načine da što duže zadržimo ove automobile kod nas i da eventualno ćemo preći na taj električni ili hibridni ili hidrogenski pogon, ali nema tu zabave. Iskren da budem, glavna zabava jeste što pre neki dan prijatelj naš zajednički Luka je dovezao onaj srebrni njegov automobil u studio, prilazi automobil, trese se čaša kod mene na stolu i ja ono već naježim se ceo, rekao, burazeru, to je auto. Pritom kulturno, a uspuh je kulturan, ne dreči da budi ljude okolo, ali vibracija koja on s polja parkira, tamo onaj deo studija, tresu se čaše, rekao, to je to. A sad trolejbus vozi. Ako sedne u električni automobil. Tako je. Mislim, okej, kapiram budućnost, ali 7% zagađenosti čine automobili. Šta ćemo sa 93%? Ajde da ne budemo ono licemerni oko neke stvari. Krave, teška industrija i tako dalje. Da. Što ne znači da, dakle, automobili jesu, ali uopšte nisu toliko značajan. Ovaj... Znaš, napravite kamione, prave već. Ali... Sad će Elon da reši. Da, sad će on da reši te stvari. Ali mi malo, znaš, uvek se nešto koplje lomi preko nečega što je nama drago ili nečega što smo jedva dočekali. Pa druže, neki ljudi su jedva skupljali da kupe auto, neku sedmicu BMW-a ili mečku, ti mu sad ukidaš taj auto, ne može registre. Pa on
crče da za tim automobilom. Ja još jedna biznis ideja. Da se sad nabavljaju neki automobili i da se kroz 15-20 godina se napravi retro park. Krenuli su, vidite kako je bilo. Krenuli su ljudi i to ima dosta veze s onim što je skočila cena svim young timerima, svim old timerima, sve. Sećaš se, gađali smo se sa BMW kockama i golfovima, dvojkama i druže, nema dvojki GTI-a na oglasu. Nema kocke na oglasu, nema ovoga, nema onoga. Da ti sad kao kupuješ... Neko bi rekao, nema kocke, nema druga. Da. Život mi je samo tuga. Da. Definitivno. Ali idemo ka tome i... Automobili su na baterije, telefoni su... Ajde, ići ću u krajnost. Telefon na punjač, automobil na punjač, cigaretu na punjač, kućnog ljubimca možda na punjač. Neki ljudi imaju možda, ne znam, i partnere na punjač. ne znam, definitivno sve na baterije, sve električno. Kažem vam, čovjek koji inače ima izbacio kompresor u svom servisu i uzeo sav alat na baterije. Tako da... Praktičnije. Da, ali sad sam licemeran, ne pričam o ome, imam alat na baterije, ne praktičnije. Tako da ne znam kuda vodi sve to, ja se držim u nekom svom vremenu, gledam napred, interesuje me, završio sam kurseve i obuke za popravljanje, upravljanje električnim i hibridnim vozilima u nastavnom centru u Ripnju, opet neću imenovati koji, ali većina ljudi zna. Trudim se da popunjavam svoju karijeru kako na YouTube-u, tako i u mehanici s nekim sertifikatima, obukama, levo-desno. Pratim sve te stvari i trendove da me ne bi pojelo vreme kao generacije mog oca, ali da li mi se sviđa, ne sviđa mi se. Da li znam kuda će da ide, ne znam, možda mi se zbog toga i ne sviđa što ne znam kuda će da ide. I, i šalio sam se ovo za partnere. Okej, okay. I za kraj pitanje, mada si delimično ovim i odgovorio, ti si rekao, jesi zapravo pronašao si sebe, dakle od malena te mehanika vukla, ti danas živiš, radiš od toga zapravo više mehanika ne kao takva, nego zapravo predstavljanje mehanike, demistifikacija, pravljanje sjajnih video sadržaja koji zapravo to imaju za osnovu. Šta dalje? Kao za početak da odem na onaj odmor. Odmor je potreban zbog što ta dalje imam 3D, sve tri su apsolutno nenormalne i trudim se da... Znaš šta je najveći problem kod osoba poput nas i nama slični? Kad uhvatiš ideju, zavrtiš je u glavi, sve ostalo ti je nebitno. Samo razmišljaš o tome. Šta god da si uradio, uhvatio si neku ideju, buraz, ovo će da ide, ovo mora... Ovo... Kao da ništa prethodno nisi radio. Kao da ništa uradio nisi. Šta dalje? Dalje, evo sve što mogu da kažem, neovlačeni ide van Balkana. Eto. Pa ćemo vidimo gde će to dalje da nas odvede. Nije bitno na koju stranu, ići ćemo i na istok i na zapad i na sever i jug, ali idemo dalje od Balkana. Znači, unlicensed. Da, ili unauthorized. Unauthorized. Da, unauthorized. Mada, može i Boris the Mechanic, naš. Znači, Chris Fix da se pripazi i ovi ostali. Definitivno da se pripazi Bata, zato što poštujem svačiji rad. Ali okay. Nek se pripazi. Ok, hvala ti mnogo na tvom vremenu, hvala ti što si bio ovde, hvala ti na svim lepim rečima. Hvala vama. Nadam se da, opet nama vidiš, nadam se da, da ti nije bilo naporno i drago mi ako sam čačno stvarno neko pitanje koje te niko nije pitao. Hvala tebi, hvala vama i apsolutno sam se spremio da ovo ispričam onako kako jeste i za sve koji gledaju možeš i ti da im potvrdiš da je ovaj i tonalitet i sleng i način govora sve ono što sam ja zapravo nisam krio nikakve stvari i možda sam i previše otvorio sebe u nekim momentima ovog razgovora. Trudim se da sve poštujem i mnogo mi je drago što imam prijatelje kao što si ti i jednostavno što smo u vremenu u kojem jesmo i što radimo stvari koje radimo i što se trudimo na najbolji način da ih uradimo. Kreću sada odim na muzika iz Grlumo Jagode. Da. Dakle, nemaskirani. Znači, okay. Nemaskirani teletina ispod sača. Hvala ti.
Dragi slušalci, dragi gledalci, nadam se da ste uživali. Bila ovo još jedna epizoda podcasta Autopriče. Čujemo se i gledamo se i u narednoj epizodi. Naravno, ne zaboravite like, share i subscribe.